Jesi uključio taj ovaj špijunski, taj ovaj što snimaš, je? Ma nima, šta se uključiva non stop, bilo si bila si na televiziji, ovdje bila studij, si bila u novinama, evo, šta se uključiva sa non stop, evo? Gde sam bio, evo? A bio si u novinama, bilo na Amigo, kao spreman si pri umiranju, Amigo, ono. Služaj, Amigo, pa sad si me našao na, kako vi kažete, mi kažemo merdeno, vi kažete lestvice, ili otkud znam više kako pričate, menio sam sijelice, kako vi zovete to, kruškice ili kako? Kako to, pa izmenjali žarulje, ste... Žarulje, žarulje, žarulje. Vidi žarulje, jeba, vidi, ali imate te nazive čudne u piči. Vidi, sad ste izmislili svoj jezik neki. Vidi u piči. Pa niste normalni, jebe se. Vidi žarulje, jebe. Pa žarulje je onaj žar, bre, u peći, jebo, kad drva i ugalj ložiš, jebe. E, sad za žarulje menio. Za malo pade smerljivina, jebo. Sa lestvice, kako kažeš? Slušaj, slušaj. Kaže mi. Ma ne, a bila si Amigo, ovdje jutarnje listu si bio u hrvatskim novinama, bilo ono Amigo, kao razgovor, bilo je menadžere Srbije, kao razgovor, kao Amigo, šta ti je, koliko si spreman, onda sam rekao 80%, onda si rekao kao Amigo, to te jebe već godinama, ovo ono, znaš ono. Da. Na šta bi se dogodilo, Amigo? Šta? Pa zove me ovaj jedan moj, jedan, što je prodao 50 igrača u Grčkoj zadnjih 5 godina, a banke nema. Treba mu na pozemicu da plati račune za doma. I ovaj, i zove me, znaš, ja bio sam u Slovačkoj. Vodio tamo neka 3 igrača. Ovaj, gdje ti bio, u Košicama, je? U Košicama, neko... Tako je voda 3,5 leša čuva sam, je? Kako? 3,5 leša si vodio, je? Nije, Amigo, mladi, znaš, kakvi su živakni, je? Ne, jedan klinac, 18-1-20, bjedo Kosta jedan, ja šta sam uradio, rekao, dođi ti ovamo sa tim ustaškim pasošom, on ima ovaj hrvatski, je, znaš. Znaš, dođe ovaj, moj klinac, jedan ljubimac, je, vidi, stalo mu smeta nešto koji tebi, je, samo ga čekam da i on zaroni i da račistim načisto s njim, je. A idi, temu smeta teren, te nije to ta liga, nema motiva. Da, evo, ma, rekao, teraj se više u 3 pičke, matre, 2 godine te prefinansira gozi Ronaldinho, jeba. Reću, možete dužati na tebe 5 glave dolara, jeba. Amigo, dovedi mene, jeba, te vidimo mi u šlanklini. Ma de, Amigo, jeba, neozbiljan si mi, jebi ga, dobar si igrač, ali... E, slušaj, imam jednog kao ti. E? 192, ovaj klinac 18 godina, prošao Zvezdinu i Partizanu u školu, je, znaš? Da. E, dobro, pošto se oni šmekiri, je, sad ćemo da vidimo. Biće ovaj Koza Stojković, evo ti papiri, beđa, ali... Pozve daj ga, e sad košta, Amigo, 1000 dolara. E, jevi ga, 1000. E, nisu ga mnogo platili, 350 plus 20% kada otišu u Nant. Da. Jevi ga. Amigo, sve je bilo kad će ova umra Dimitrijević, ali gorilo sve u Beogradu, brate. Šta kad? Kaj će ova Dimitrijević umra, ali gorilo sve. Ma ejdi, bio sam na Sakurima, da je to mi bio... Taj je bio sličan tebi, Amigo. Ja branio za Hajduk sa Liona. Slušaj ovo. I dolazi on igrao za podmladak Partizana. Znaš, to ja njega ne znam, je bio. Da. I on sam, pošto se ja kao bio neki golman tu i kao stižu mi 2 ona zidarska piva. Da. Kaže, dakle ovo, pa kaže, to ti poslao Čava. Vidi, Čava zaglabo onu flašu na X, brate, ono zidarsko, a nije imao ni 16 godina, majke. Rekao, ti ćeš biti pravi udarnik, jel. Je, tako. Šta ima drugo, šta je s tobom, bre, jebate? A ništa, mi ga ovdje malo, ono, opustili se, malo popili smo, malo džonija šetača, šta ću, bre? Da. E, a slučaj ovo, počeo sam ti ovo pričati, ovo je me zove iz Grčke. Da. Pošto hoće ovog Bjedova, Juri ima hrvatski pasoš, znaš. Da. On je tamo rođen u Hrvatskoj. Ovdje dugo je. I ovaj, i kaže, Amigo, slušaj ovo, molim ti, pušta mi ono razgovor moj i tvoje, znaš. Da. Pa rekao, jebote,
ti normalni, umirao smeka, znaš, došao neki vaš Hrvat tamo, da, da. Kaže, ti poznaješ ovog menadžera, i on kaže, Cigar Akšić, pa ko njega ne poznaje, amigo, ja. I pušta mi, znaš, on, Marko, ajde bre, teraj se u pičku, ba, u roamingu sam, a stalo me pecka, znaš, ono me pecne i ja ga zovem. A teraj se, prodao si 50 igrača, bre, pa daj bre, tu karticu napuni, bar sa 30 evra jebam, daj si lodi. I onda mi je pustio ovaj, onog tvog nekog tamo što ti jebao, majko, što si ti pucao u kolena. E, jebao te, no. Slušaj, dobro. A da, da, da ti mi, ti si ovaj u Beogradu, u kojem kvartu si? Ma kući sam, amigo, kući sam, kod kući, u domu, domu svom. A ne, a mi te, u koji kvart je to? Ma ja sam na periferiji, amigo. A na periferiji? Ali iz skupštine, amigo. A snimaš, snimaš. A samo snimaj. A snimaš, da se snimaj. Ma nemoj. Slušaj, ajde, ovaj, neću pričati s tobom, ovaj, kad dođeš vidjet ćemo se. Ej, ajde, amigo, ajde, Boga mi zelo 5-6 dana stići gore, ajde. Da samo... Pa, gledaj, stigneš do nove godine, one kineske, molim. Čoveka, jel. Ajde, više stižeš, kod da si peške krenuo, si pešaka krenuo, već bi stigo, jel. Amigo, šta je, treniraš ti? Treniraš ti? Treniram, amigo, šta ti? Pa treniraš kurac, ko treniraš da niko ne trenira, ti treniraš. Pa si igrao neki sekund za Zadar. Pa je, sam igrao sam, ono, po 20 minuti bi ulazio malo i to, znaš, ono. Odmah. E. A koliko imaš ugovor tamo? Pa nema, amigo, imam slovne papire sad. Ne imam, pa slobodne papire ko će ti uzme, jebate, kad si zaronio pre 5 godina, jebate, još nisi ispio na površinu, jebate. Ništa, ajde, javi mi se kad... Ajde, amigo, zovite, ajde, pa ćemo na Majdan gore, ajde, ajde. Ajde, ajde, baš. Ajde, amigo, ajde. Imamo bolja mjesta, amigo, sad. Ajde, amigo. Ćao, ajde, čao, legenda, ajde, čao.